utakmica protiv Panathinaikosa. Pa dolazi nam, da, dolazi nam šampion Evrope. Mislim da nije potrebna veća motivacija od te. Igramo pred domaćom publikom ovdje u Pioniru, gdje je, da kažemo, nekako sve bliže i napravit će se dobra atmosfera, tako da imamo naše šanse, samo eto, treba da uđemo agresivno i u odbrani u napadu sutra. Da li su se emocije slegle poslije jučerašnje utakmice? Jesu, jesu. Kako gledate sinoć sve ono dešavanje? Pa sve rečeno, mislim da je i klub rekao svoje i mi smo rekli svoje. Tako da, kaznit će me sigurno, neću još više da povećam tu kaznu, tako da, to je to. Zaboravim tu utakmicu i okrećem se sutra. Koliko vam stavu, to svi što ti rekao, koliko može da pomogne ili odmogne ekipu u nastavku? Pa može samo da nas motiviše. Ja mislim, ako smo pravi, da će nas motivisati i da ćemo iz toga izvući neku dodatnu energiju da sutra pobedimo i da izvučemo maksimum iz ovog duplog kola. Igra se u Pioniru, manji kapacitet nego arena. Da li očekujete vatreniju možda podršku i bučniju nego u arenu? Da, pa žao mi je što neće moći svi da dođu na utakmicu, ali sigurno da će biti vatrena atmosfera. I ja se stvarno nadam da će naši navijači prepoznati trenutak i da će pokazati da smo ipak gospoda, da neće biti nikakvih incidenata, jer ovaj klub i oni to zaslužaju. Još imali ste tu Barsu, pa sad ovo, obe utakmice ste vrlo tesno izgubili, bukvalno na poen. S jedne strane, koliko vam je žao zbog toga, a sa druge strane, opet to nekako dokazuje da ste sa svakim tu. Niste imali ni jedan meč u kome ste izgubili lagano. Prosto i ovi svi porazi su mogli da budu vrlo lako pobede, da je jedna ušla, bukvalno. Pa, Real je bio realan poraz. Da. I sad umjesto 5-1 ti si na 3-3, tako da žao mi, stvarno mi žao. Ali šta da se radi? Pa na neki se onako, zakupcam što se kaže, Grenta su istakao kao možda najboljeg defanzivca u Evropi, pa generalno šta je za tebe najveći izazov sutra protiv njih? Pa sad ćemo da analiziramo i odbranu i napad. Bitno mi je da se odmorim dobro i kad sam odmoran mislim da ću pronaći prava rješenja, tako da ne brinem se toliko oko njih, više oko nas. Ulazi taj šut ove sezone, prilično ulaze i neke onako nerezonske na kraju napada preko ruke sa 8-9 metara, sad kao nekoga ko je šuter. Koliko je nezgodno tako kad meniš? Arena, pa gostovanje, pa sad Pionir. Drugi su obruči, drugi parker, druga je atmosfera, sve. Pa vidi, iskreno, ove godine mislim da je stvarno, što se tiče koševa i obručeva, da su svi isti na svakom terenu, tako da nije neka velika razlika. Moje samopouzdanje je uvijek na visokom nivou i to je najbitnije sad, da li je lopta ovako ili onako, to mi stvarno ne interesuje previše, jednostavno sam fokusiran, igram rasterećeno i to mi prija. Hvala. To je to. Hvala.